U svom prepoznatljivom maniru Ana Nikolić je oduševila publiku na nastupu u klubu Kasina u Beogradu. I mi smo bili na licu mesta. Pogledajte atmosferu koju vam prenosimo odande. Čavo je noća, opet u gradu, tvoje oči on ima, ko ti je laga. Očekujemo večeras, Kasino je u pitanju Beograd, Beograd te voli? Pa da, drago mi je da sam u Beogradu, posle dužeg vremena, nikad nisam nastupala u ovom klubu, ali znam da je najbolji klub u gradu, vidim ispred je haos, tako da baš sam zadovoljna, evo već pre nastupa sam jako sretna. Pretpostavljam, repertoar će biti uglavnom ono na što smo do sada navikli, ali da li ćeš nam možda, s obzirom sam videla na Facebooku da je Damir objavio neke reči nove pesme, hoćeš li nam otkriti? Trebala je biti, ali evo kasni malo, bit će ovih dana, Voli me, voli me se zove, premijerno deo, tekst mi vidiš. Ne znaš ti koga voliš i treba da se bojiš, s leva udarim, pomazim s desna, sa mnom nikad se nikad ne zna. Da, ovo je singl koji najavlja album, album također radimo, nadam se da će do kraja godine biti gotovo. Pozdrav za DM televiziju.